Ćao ljudi, u današnjem klipu obrađujemo igru Asiri. Pre nego što otvorimo igru Teodora, da li imaš nešto da kažeš? U životu je ne bih igrala. Stvarno? Ovako da je vidim, aha, nikada ne bih uzela kao, e, ovo ću da uzmem da igram. Čak i ova slika iza mi nije kao nešto, ej, vau, vidi, ajmo da probamo. Iskreno. Ovaj, ali nemojte dodati još za kanala, sačekajte, pošto Teodora će da brani igru, ja ću da hejtim. Možete misliti kako ću da branim, kako sam krenula. Pre nego što krenemo, igru možete nabaviti na sajtu konfutač.rs kao i sve igre koje građaju na našem kanalu. Da nešto ispričamo u igri, onako ukratko. Pravila, onako, nisu jako komplikovana. Ako se uči neko ko je već igrao, lagano. Lako se uči, da. Da. Vi ste neko pleme koje se bori za prevlast u nekoj pustinji. Molite se određenim bogovima, od njih dobijate neke stvari, gradite vaše piramide. Pošto je ovo neko doba, nemoj da kažem pre nove ere, ali tu negde. Pa tako nešto. Znači nešto je baš onako... Neki Egipat, bogovi, da, nešto baš piramide. Staro, nešto baš staro i glavna trgovina, glavna moć trgovine i sve se vodi u kamilama. Znači uopšte, znači da. Nema nikakvih, da kažem, nekog novca ili nešto, nego sve je u kamilama. Znači, ono, koliko kamile imaš, toliko ćeš, što zapravo meni nije toliko ni loše. Bodovanje je dosta čudno, sistem postavljanja tih šatora kućica od slame je također malo čudan. U smislu da vi postavite na ova mesta i na osnovu toga dobijete neke poene, sad nećem toliko duboko ulaziti u pravila. Pošto su pravila čudnija, znači nisu pravila teža ili ne znam šta nešto posebno, nego su samo malo čudnije u odnosu na neke druge igre koje smo igrali. Čak možda ovo neka... Možda mogu reći jedinstvena igra sa ovakvom nekom. Da. Sa ovakvom nekim čudnim sistemom igranja. U principu, vi postavljate... cela poenta se vodi oko postavljanja ovih kućica. Znači, vi postavljate ove kućice na ove heksagone gde god želite. S tim da moraju da budu jedan pored drugog. Znači, ne možeš da staviš ovako tu, a da pored nje pre toga nisi imao kućicu koja je bila povezana sa ovom glavnom kućicom. Međutim, u prvoj rundi na dva kruga dolazi poplava, posle na tri kruga dolazi poplava i gde god si imao kućice na reci, poplava će ih odneti. Odneće ih poplava i te kućice zapravo tebi vraćaju u ruku. Sad sigurno zvuči tužno kao ono jao, uništio mi kućice koje je sagradio, platio, pa kao. Da bi još tužnije bilo, kada stavite kućicu na reku, ne dobijete poene. Zašto? Niko ne zna, ali dobijete kamilu. A kamila vam treba za trgovinu, što vas vadi na kraju na neki način. I za sve kućice koje stavili između dve reke dobijete po dva poena. E sad, gde nastaju problemi? Problemi nastaju u tome da super, imat ću kućicu ovdje, dobit ću dva poena, to je nešto cool. Ali došao sam tamo, došao sam puno kućica, poplava ne može da mi odnese sve, pa će mi faliti kućice da igram dalje. Da li mi je dva poena dovoljno da zamenim i kamilu i da mi zameni kućicu? Nisam siguran, boriš se sa svim ostalima, znači svi ostali hoće tu da dođe, ali tu nema puno, ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 polja. Ne, 12 polja. Ja sam dobro rekao? Ma manje, 1, 2, 3, 4, 5... Ako igra 4 igrača, znači svako može da uhvati 3 polja. Što je po meni jako malo. I na kraju, da li se uopšte isplatit će na ta 3 polja? Ne znam. Ne znam, ali nešto mi zvuči da ne želim ni da saznam. Ali ja sad ćemo da krenemo da odgovorimo na pitanje, pa ćemo na prilike da skontate iz naše priče da li je ovo igra za vas ili ne. Znači, da odgovorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? 3, 4... Ljubiteljima drevnih civilizacija. Tako je jaka tema da je Teodoru pogodila, jel? Pošto meni je tema ono, ajde, okej, ali nije me toliko pogodila. Ali baš nekako pre nove ere tema. Ma ja ne znam, znači ono, ja u pustinji... Pa mislim da bi samo ljudi koji vole te drevne civilizacije kao igrove. Ali ne znam, čovječe, ja u pustinji lovim kamile i onda jednom grožđe sadim. Imam brašno, brate, odakle mi... I odakle mi ovaj gočinja, šta je ovo, brate? Pa drevna civilizacija, trgovo si, otko znam. Do, baš meni u Afriku, tamo u pustaru došlo grožđe, baš sam grožđe jeo. Pa ne, mislim, grožđe voli sunce, ono. Vidiš da imaš i šumicu i reku i sve. Neka Mesopotamija. Nećemo previše. Ajde, dobro, ljubitelje, znači, drevne civilizacije. Ja sam pisao, iskreno nisam siguran. U smislu da ne bi preporučivao ljudima koji tek počinju tako nešto nikako. U, da, ne. Znači, preporučio bi ljudima koji već svašta su igrali i vole da eksperimentišu i nisu baš igrali u igru. Pa kao, želim da je probam. Da, nešto kao... Ali onda kad je probate, nisam sigurno da će nam se svideti.
Zato što ja imam jako mixed feeling za ovu igru. Znači, jako mi, opšte ne znam šta da kažem. Znači, ono, kad dođe ono pitanje da li bi ostao u kolekciji, ja ne znam da li bi ostao u kolekciji. Ja jako sam... Pa dobro, ja ću kao da branim igru, ali ja je ne bi ostavila. Ne bi ostavila. Ne. Nije mi toliko dobra sad pored... Igra je jako čudna. U globalu, igra je jako čudna i ne znam da li bi izdvojio vreme da je igram. Ne znam. Ne znam. Ne kažem da je loša, ali mi je previše čudna. Znaš što da koji vole tu tematiku, pa oni... Da, ja mislim recimo da neki ljudi koji su možda ili hoće da naprave neku svoju igru, da dizajniraju nešto, misle da je ovo za njih super da probaju, da vide kako igra, možda ne to da se napravi. Nismo stavili tu začin. Aha, pa dobro, mislim, to sad nismo to i ulazi u dubinu kako se igra igra. U principu na kraju svakog kruga, pa na početku, dizajneri na početku svakog kruga, da znaju. Vi birate koje ćete resurse da uzmete. Da. A resursi se slažu od najlošijeg ka najboljem, da. Tako da onaj ko bude uzao najloši, on će biti prvi u sljedećem krugu. I zapravo mu to znači da on će prvi da se gradi i prvi će da postavi sve svoje kućice na tablu. Što utiče značajno na ostale igrače, jer on može zadati mjesto koje on želi. Sad ovo je za tri igrača kad igra, ne ovo je za dva igrača kad igra tri, onda još jedna kolona, kad igra četiri, onda još jedna kolona. Uvijek vam ostane jedna kolona slobodna. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Četiri, sad. Kaže, začin kućice. Kao, kako to sam je... stavila crticu zato što, ne znam, sviđa mi se taj koncept kao uzmeš začin pa pomoću njih kupuješ kućicu i konkretno mi se sviđa na primjer što sa ovom karticom gdje su nastala tri začina, ti možeš da kupiš ovom karticom tri kućice. Što mi, da, meni nismo, se to baš dobro. To nismo isto baš objasnili, znači u principu okreće se jedna od ovih karata i to znači koliko kućica možete postati u tom krugu. Da. A on daje mogućnost da vam se kućice zapravo sagrade na mjesto gdje je naznačen taj začin. Ukratko. Ja sam napisao tablo. Meni se sviđa ovako ovaj deo table. Ovdje. Mislim da su oni, kada su pravili ovaj sistem građenja i to, da su oni dosta to potrošili vremena. I onda kad su ubacivali ovi bogove i ovo, da su totalno propastili igru. Takav osjećaj imam. Ja imam osjećaj da ovi dodatni, kao to što se molim Bogu i to, da mi to jako, jako mi to pokvarilo igru. Baš jako. Ne, znači sam napisao da mi tabla mi je okej. Okay. Znači ovaj deo table su ovih heksagoni. Jako je dobro smišno, ti treba da proceniš na osnovu reke gde se možda staviš ovu novu kućicu, pošto piramida ti daje najviše poena na kraju igre. I onda u principu treba da tu piramidu da staviš na tačno na pravo mesto, a da imaš dovoljni bunara između, pošto sam bunara ispričali, bunara tako da donose dosta poena u startu. 8, jel pa 6. Da. Donose baš puno poena, s obzirom na kućicu donosi 1 poena, 8 poena donosi bunar. Ali bunar mora biti između tri kućice i ne sme da bude pored ovoga, pored piramide. Piramide, da. I mora da bude izvan reke. E sad recimo, u slučaju za dva igrača, vi ste ograničeni do ovde, možete postaviti ovde maksimum. Meni se to ne sviđa. Pa ali to je dobra stvar. U principu se recimo, ako stavite tri piramide, ne možete staviti ni jedan bunar, ili možete staviti jedan bunar samo. Ako idete ovde napolje, stavite piramide, onda možete staviti maksimalno još jedan, pošto drugo stavite drugi igrač. 100%. Da. Tako da, taj deo mi se sviđa, ali sve ostalo mi škatljivo, to ću pričati o temi šta je loše. Šta je loše u ovoj igri? Broj kućica, mislim fizičke kućica, koliko se dobije. Mislim da se dobije jako malo kućica u odnosu na to koliko ima krugova. I ti ako ne slažeš kućice na reku, ti gubiš te, u stvari ne gubiš te kućice. Ali ti ne donose poene kasnije. Samo ti služe kao da bi mogao da se nastavljaš na njih. Ma da, ali to ti kažem, ti ako ne stavljaš na reku, ti posle, u posljednjem krugu nećeš imati kućicu da staviš. To je problem, znači ti što nemaš... Što dalje ne možeš da skupljaš kamile i dalje ne možeš da osvojiš nikakve bodove. Tako je, konfuzna igra u smislu da kao, ok, idem na bunar da bi dobio poene, međutim ako hoću da stavim bunar, treba mi tri kućice, ako stavim tri kućice, bunar ne može da bude pored reke, ne može se stavi ovdje između dve reke, to je isto pravilo za bunar. Znači možeš samo staviti u tom delu. Znači ti treba staviš tri kućice, a ti imaš ukupno 7-8. No. Tebi se to nikako ne isplati. A postoji kao mogućnost daje puno bodova i ti onda se osuđen ne možeš da igraš u nastavku. A kad staviš bunar u posljednjem krugu, ne daje ti nikakve poene, ne znam, 2 poena čak bez vas. Ili jedan čak nisi se. Ja sam pisao bodovanje, to sad čemu smo pričali. Znači bodovanje je jako, jako konfuzno. I uopšte ne razumem poentu, nebitno je, znači jako neizbalansirano. To onda dolazimo do druge stvari, bogovi. E, bogovi su po meni toliko konfuzni. Znači recimo, u prvom krugu se odigra 4, 3, 3. I sada, onaj baja koji je imao najviše kućica, to je ključno, znači te kućice nisi stavio tu, nego si ih potrošio na bogove, to si naravno platio 4 kamile i ne pojma šta. I sad recimo ja sam potrošio 4 kamile i stavio sam tu. I ja sam stavio recimo dve kućice, to je dorastala samo jednu.
To znači da ja dobijam 4 i 3 i 3 poena. U ovom slučaju 10. Onda se ovo okrene i Teodora dobije ostale poena. Da, 6. Da li se isplatilo uopšte ovim igračima potroši dve kućice? Okej, ne, to da. Za prvog boga mislim da se isplati, ali za druga dva se uopšte ne isplati. Da ti ulažeš u njih. Ovdje ti uložiš kućicu, platiš kamilu, šta god. Dve kamile. Dve kamile platiš da bi za svaku kućicu koju si tu stavio dobiješ jednu kamilu. Jako nema poente. Nema. Ja sam pisao kartice. Kartice su mi gadne. Gadne su mi. Ne vidim poentu, recimo, ovu sa tri žita. Nemam di da iskoristim tri žita, alo ljudi, znači kako ja da stavim, ja sam baš razmišljao o tome, ja sam imao, nisam imao žita, ja sam imao nešto drugo, ja sam imao isto neku kartu sa tri, u startu sam je dobio, u što sam dobio tu startu, nikako ne mogu da postavim da mogu da iskoristim karticu, 100%. Pa ne znam, ja sam koristila onu sa tri grožđa. E, i ja sam imao grožđa. To je tako isto urađeno, i grožđa sam i ja mogu da složim, to sam baš i komentarci koji smo igrali. Tri grožđa ti stoje kao glavne baze, i grožđa možda iskoristiš jednostavno, ali sve sem grožđe pa kao... Ali verovatno ako si igra u više igrača, pošto se onda otvara mapa cela, možda ima logike. Ti ako tu stojiš... Znam te, Dorali, koja, brate, varijanta sam ja stavio je Lupiću jedan tu, jedan tu, jedan tu. Tri kućice. Od velika, verovatno. Nije, ovdje jedan sam na reci. Nebitno, limit kamila sam napisao još. Kamile su limitirane na 10, ako ih ne potrošite u prvom krugu, odete u drugi krug, ne možete dobiti još nijednu kamilu. Da li je to dobro, ja nisam siguran, u smislu da te kamile su glavni vid trgovine, a u prvom krugu ako je neko uložio previše, ne želi da se trkaš s njim, zašto onda propada u drugom krugu, meni to nije jasno. A ne možeš, iskreno ne možeš da nadoknadiš gubitak kamila, nikako. Znači ja sam baš pokušao, pošto sam ja to tako kao, treba da fantaziram par puta. Ali zbog fantaziranja njegovog je izgubio. Tako je, znači ne možeš baš da fantaziraš u igri previše. Ako igraš baš kako je onako predviđeno, onda može i nije toliko zanimljivo. Ali hoće ti kažem, dosta je teško, ako oba igrača igra nisu strategiju, dosta je teško da ga pobediš. I bit će 3 poena razlike, ili 2, ili 1. I na kraju ću se iznervirati što si onako potrošio, ja mislim, 45 sata vremena. Odigraš igru. Navijanje nečega što... Da, ali nije mi toliko uzbudljivo. Nema nekih preokreta. Ne znaš ni ko je prvi, uvek ste tu negde. Šta nam razli? Nije tužno imao. Hvala smo se spičali za ovo. Nikada žutu toliko nismo pričali o lošim stvarima u jednoj igri. Tvoja ocena 1 do 10. 3... Šta bi bilo da nisam vratila? 3, 4, 7. A ti reći da se tebi igra ludilo, sviđa da ćeš da je braniš. A ne, sviđa mi se ludilo, ali mislim, nekako si se iznenadila iskreno za ovu ocenu. Iznenadila si? Da. Znači dala bi mi veđacu? Da. Koliko bi dala? Pa ne znam, možda 5 i pa. Pa dobro, mislim, ako gledam u globalu šta sam sve igrala, znam. Pa gledaš sve, ali ajde malo ćemo daći na tema. Ima neki bogovi, ima neka pustinja, neke kamile. Postoji neka trgovina, delo je da su ljudi uložili vremena, 5. 4. Estetika, tabla mi je okej, već kako su mi ono... Meni je nekako tužno. A to je, znaš šta je fora, sad recimo, obrađivali smo danas i Amuru. Isto nije neko ludilo boje, ali toliko je bolje urađena igra. Mislim, u smislu vizuelno. Da. Da ne mogu da ih uporedim sramotama, eto. Da neću se držati, ništa više. Dužina, ja sam stavio 9, traje ok. Ja sam stavila 5, možda traje malo dugačko za tako neku. Previše rundi, jel? Šta? Previše rundi. Težina 4, po meni je igra malo teža. Ja sam stavila 5. I meni isto, da. Bespotrebno mi je teža. Učestalo sam stavio 1. Ja sam stavila 2. Znači neće baš nešto zaziti na 100. Neće. Replayability, ja sam stavio 4. Mislim da neki ljudi koji... Hoće malo nešto da se svađaju, u smislu nešto da se nadmeću pa da probaju više puta, pa se tu nešto još možda i može iskombinovati, ali iskreno ja je ne bi igrao. Ja mislim da ako neko odigra 3 ili 4 puta, da je to to. Ako isproba sve strategije koje je smislio, da će mu biti dosadno sad sljedeće igranje. Da, ja sam u principu, meni kad neka igra, kad bi igrao već 10 puta, za mene već ok. Znači ocena. 5-6. A ovo ne bi igrao toliko, znači igrao bi manje od 10 puta, znači jedno 5-6 puta koje odigram, 4 ocena mora, šta znam. Strategija 5, u smislu da nije da ne postoji strategija, nema neki ludilo faktor sreće,
a su strategije neke jadne. Da. Ima ih malo i nisu nešto posebno. I mi su dosadne. Pa ne znam, po meni je strategija, ja znala šestu strategiju, i mislim da ima puno elemenata koji zavise jedni od drugih. U smislu da li ćeš kamile da trošiš na bogove, da li ćeš kamile da trošiš na građenje, pa sve tako nešto zavisi jedno od drugog. Ne možda se kao jedno ću potrošiti na boga, drugi put ću na građenje, pa ću završiti tako šuntavo, neću dobiti nigde bod. Tako da mislim da je povezano. Sigurno je povezano. Ovo sa 4,5. Okay. 4 po meni je okej, okay. Ne znam da bi dao 5. I sad koliko je to loša ocena? Pa ne, mislim ne. Ne znam. Ima jako puno igara, sada već trenutno napravljenih. Ima jako puno dobrih igara i verovatno se ova igra ne bi izborila. A i ne znam ako je možda ranije napravljena, onda... I ne znam kada napravljena, vidiš, o tome nisam ali, zamišljao. Ali iskreno ova igra mislim da nije popularna. Pazi, nije ovo nešto dao napravljeno, ovo je... Ali nije ni popularna. 2008, 2009, ono, sad ne znam da li je to... To je dobro. Tebi... Sad ćemo vidjeti, čekaj. Vidim, ako na BGG ima 6-8 ocenu, što je za mene i previše, a izašla je 2009. Znači, iskreno mislim da su igre koje su izašle posle 2015. 2014. značajno bolje od igara koje su išle ranije. Mislim da su tu već dizajneri se malo ušemili šta valja, šta ne valja, da se dosta toga promenilo i da je jako puno svega viđeno i tad su se počeli praviti ozbiljno dobre igre. I malo mi je teško upoređivati ove stare igre s tim novim igrama. Znači, stvarno ove nove igre su stvarno neverovatne, eto da, mogu da kažem. Da li bi je ostavila u kolekciji? Može. 3, 4, sad. Oboje smo rekli ne. Što znači da ako oboje kažemo ne, onda ova igra leti. Tako bi je dogovor. E sad, šta se dešava? Dešava se to da igra, ne znam, možda... Ne zaslužuje mesto na polici. Mislim, za nas. Možda za nekoga, da, ali... Neki ljude koji vole takve neke igre koje su čudne. Ne znam, baš me ova igra me baš onako... Igra me baš pogodila, ne znam kako to kažem. Nekako sam očekivao sam više. Gledao sam ja i druge neke revije kako su ljudi radili. I gledao sam komentator, šta komentarišu i to, prvo sam mislio da nismo skontali igru, što mi delalo nemoguće, rekao ajde vidim. I skontao sam se u komentari prilike to negde slični, znači ljudi u principu igra, ne možeš ušto skazati da je loša, ali nije ni nešto jako dobra i previše je čudna i onda tu, ne znam. Ali ljudi koji vole čudne igre mislim treba da je problem, mislim da im se svidjeli, eto, najgore slučaje. Šta da ljudi vam kažem, sve igre koje obrađujem na našem kanalu, možete nam vidjeti na sajtu pomfu.rs, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao.